Ukoliko do sada niste imali prilike da vidite kolaž i dekolaž, interesantne i suprotne likovne tehnike, pravo je vreme da posetite izložbu radova Nikole Govedarice. Ovaj mladi umetnik koji živi i radi u Kragujevcu pirotskoj umetničkoj javnosti predstavlja se sa 24 kolaža i 12 dekolaža. Poruka je jasna. Poruka je, da kažem, onako jedinstvena, to je komunikacija, odnosno nekomunikacija, kako današnje društvo danas živi u ovom savremenom svetu. Način na koji mi danas živimo, čini mi se sa tom napretkom tehnologije, ulazimo u jedan spektar nekomunikacije, gde se sve svodi na neko banalni razgovor, često prazan, i zbog toga kao umetnik sam želeo napravio jednu kritiku upravo na taj jedan segment koji nas svakako sve okupira. Kada radim, nikada ne razmišljam o publici, nego ono kako bih ja želeo da prikažem šta ja stvaram u svom ateljevu, šta je mene lično u tom trenutku pogodilo i kako ja kritiku na neki određeni moment mogu napraviti. Naravno, podrazumio se da se radi o umjetničkoj kritici i kako bih ja to proveo kroz ono za što sam se školovao i ono što mislim da mogu uraditi na dobar, korektan način. Kolaž je slikarska tehnika koja nastaje lepljenjem različitih i raznobojnih materijala na podlogu, dok je dekolaž obrnuti postupak od kolaža. Dakle, tehnika koja je tako zanimljiva i na jedan poseban način predstavljena u ovom slučaju. Uglavnom je u pitanju portret, da li autoportret ili portreti i likovi nekih drugih osoba, ali u svakom slučaju to komponovano sa nekakvim bojama, sa kombinovanim tehnikama, i to je zaista ovako zanimljivo i mislim da će se i našoj publici dopasti u svakom slučaju. Nikola Govedarica doktorirao je na višemedijskoj umetnosti na Univerzitetu u Beogradu, član je ULUS-a i Udruženja likovnih umetnika Kragujevca. Do sada izlagao na preko 50 zajedničkih izložbi u zemlji i inostranstvu, kreira i vizualno je uredio veliki broj knjiga, časopisa i kataloga. Kustos je u muzeju 21. oktobar u Kragujevcu.